Prođe i glasanje, sad počinje sranje. Od sutra je obećanje, ludom radovanje. Od onoga časa kad se glasov prebroje, oni što su glasali više ne postoje. A bili je povi dana, malo malo nešto peko. Pričao su ko navijena, nis ništa rekao. Ono dozgo klepeću, dolje narod plješće. Pravo šteta što izbor nisu malo češće.